Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. Dobro jutro, nisam bio nikad šef, nego predsjednik koordinacijog centra. Šef kao funkcija... Sadašnji predsjednik u košarkaškog kluba Crvena zvezda. Ali generalno šef kao funkcija, to nije samo kod vas, u svim medijima to šefovanje. Očito se to da sa Googla... Treba još je širi i pištolje, budemo kao... Šerifi. Morate ovu Wikipediju da Igor Vujčin da promene u Wikipediji tamo i... Pa ako se vi informišete sa Wikipedije, daleko ćete stigati. Pa dobro, sa Googla i sa ostalih... Dobro, hajde da počnemo ovaj razgovor. Nemamo mnogo vremena, a imamo mnogo tema, kako je to nekako i očekivano za vas. Dakle, krenemo od... Pa ja bih krenula od ove slike koje je iza nas, dakle, martovski pogrom. Mi ćemo narednih dana u Kuriru imati specijal posvećen ovoj temi. 18 godina je prošlo. Prvo, da li uopšte mislite da je ovo na neki način moglo da se spreči? Neka naknadna pamet 18 godina kasnije... Pa da vam kažem, ja pratim povremeno koliko stignem izjave na temu 17. marta 2004. godine. I mogu da vam kažem da tu pričaju u velikoj meri oni koji baš pojma nemaju o tome, po neko i zna nešto. Prvo, to je specifična godina, mi smo tada imali konstituisanje nove vlade, to je bilo 15. marta, i faktički su nas uhvatili u nekakvom raskoraku. Jedna vlada je otišla, druga je došla. Ono što je interesantno, naše službe, niti vojne, niti policijske, bezbednostne službe, nikakvu informaciju nisu imale na tu temu. Isto tako ni KFOR, ni UMNIK nisu davali nikakvu informaciju, mada posle, kasnije se ispostavilo da je KFOR bio direktno u toj koordinaciji, jer dole se apsolutno ništa slučajno ne događa, bez dogovora sa njima. Isto je interesantno da su baš 17. marta oni zapalili, srušili, uništili sve one lokacije i objekte gde smo mi u nekom mukotrpnom radu od 2000. kraja 2000. godine pa do eto tog marta 4. godine puno obnovili i Srpske pravoslavne crkve i objekata, izašli raseljavanja ljudi. Velika koncentracija ogromnog broja interno raseljenih lica bila je na severu Kosmeta. Vratili ljude u neka sela i u neke druge lokacije, ne znam koliko velikom procentu osvojeni. Ali neki korak je način. Formirali, da, napravili velike korake i naravno ušli u taj program održivog povratka i opstanka Srpske nacionalne zajednice na prostoru Kosova. Da bi se sve srušilo 17. Znači, udar je bio onako iznenadan. Reakcija KFOR-a katastrofa. Nikako. Nepostojeća. Nepostojeća. Moram da kažem da su se vrlo korektno, pripadnici KFOR-a koji su se vrlo korektno ponašali, to je bio italijanski KFOR koji je uspeo da zaštiti Dečane. Ovi ostali, Nemci, Britanci, oni su više glumili fotoreportere, slikajući kako rulja tamo nadire, uništava, pali pretežno objekte Srpske pravoslavne crkve, kako maltretira ljude i iseljava ljude. Ja sam s jednom grupom ljudi iz koordinacijenog centra tu u noć 17. na 18. ilegalno prešao na prostor Kosova i Metohije preko Medveđe. Otišli smo pravac u Gračanicu. Kad smo ušli u Gračanicu, bio je vladika Artemije pokojni tada. Imali smo šta da vidimo. Mislim, Gračanica je visila u koncu da padne. Šveđani su obezbeđivali njihov kontingent KFOR-a koji su bili smešni, verujte mi. Ovi Albanci su ih hvatali za uši i udarali nogom u zadnicu. Čuo sam se sa komandantom KFOR-a. On je rekao, mi ne možemo da se vidimo, ne može on u Beograd, ne mogu. Ja sam rekao, mi smo tu na pola sata od vas. Došao je odmah. Odmah su se pojavili Amerikanci koji su nesporno dole veliki autoritet i tako je Gračanica, da kažem, preživela i ostala neoštećena. Da su probili, to sam rekao i komandantu KFOR-a, da su probili, došlo bi do oružanog sukoba, jer i naši ljudi unutra su bili naoruženi, to su bili pretežno pripadnici padobranske jedinice. On je prvih pola sata, umjesto da pričamo kako da zaustavimo to sve, on je uporno insistirao kako smo mi ušli, kako smo mi došli i tako dalje. Tako da, ovde u Beogradu, došla je Koštuničina vlada sa Labusom, Dinkićevom, Kovdraškovićem. Ideja koordinacijonog centra, naravno, mi smo svi bili razrešeni, ali naša ideja bila da mi smo imali spremljena dva
dve vojne formacije od manje od 1000 ljudi, kako to kaže rezolucija. Jedna je mogla da dejstvuje sa severa, jedna dole na prostoru Bujanovca, mada tu nije ni bilo potrebe, ali takva odluka nije jednostavno doneta. I to je prelomni trenutak i za promenu plana i pristupa rešavanju problema Kosova i Metohije, jer tada je politika, nažalost, promenjena. I mislim da je to bilo pod velikim uticajem Labusa, Dinkića i Draškovića. Naša politika je do tada bila Savet bezbednosti i isključivo Savet bezbednosti. Sprovođenje svih planova, rezolucije 1244. Nakon toga, sa dodatnom pameti, mislim da je Koštunica to sagledavao, ali nije mogo da se odupre, jer bi mu onda pala vlada, jer je to bilo... Na tezanje. Yes. Ali evo, u prvom delu emisije smo pomenuli... Otišlo se onda, izvinjavam se, otišlo se onda na Beč, što je bila predigra razgovori. Ja gledam i danas neke ljude... A gde smo danas? U politici koji su učestvovali u tim razgovorima i onako, pravo da vam kažem, smeškam se. Iz Beča je ta politika prebačena na Evropsku uniju, što je bila potpuna greška, jer mi u Evropskoj uniji zapravo nemamo one mogućnosti koje imamo u Savetu bezbednosti, koji je i nosilac rezolucije 1244 i gde imamo dva partnera koji razumeju problematiku koliko toliko, a to su Rusija i Kina. Ni tada kao ni danas sporazumi nisu sprovođeni, ni tada kao ni danas međunarodno pravo ne postoji. Nemate osnovno međunarodno pravo da ljudi mogu da se vrate svojim kućama, da žive. Ne mislim da je njihova bezbednost je nešto posebno bolja. A možemo li, gospodine Čoviću, danas zaštititi srpski narod na Kosovu i Metohiji da se ova 2004. i ranije godine, 99. i ranije, nikada ne ponove? I to isto slušam, znate, šta bi uradio. Mislim, mi smo i tada imali mogućnost da uđemo, pa sad šta bi bilo, bilo bi. E sad, ukoliko takvih provokacija, pa vi ste videli provokacije na severu, pa jesmo ušli. Mislim, to je odluka koja je teška, nadam se da neće doći do sukoba, ali isto imate i ovo horsko pevanje iz Evropske unije, juče je ova gospođa Kramor, kako se zove? Jeste, juče. Ona pričala o tabloidima, ona pričala o obmani vezano za sad sukob Rusije i Ukrajina, a zapravo ta gospođa je izvestilac za Kosovo i Metohiju. Kad ste videli da je ona nešto izvestila sa Kosovo i Metohije? Kad je ona objasnila koliko se ljudi od 200.000 ljudi vratilo Srba i ne Albanaca na prostor Kosova i Metohije. Ali neprekidno se meša u stvari za koje nije ovlašćena, to je znači popularno. Mislim da je vrlo teška i specifična situacija. Prevarili su Kumanovski sporazum, prevarili su rezoluciju, prevarili su niz drugih sporazuma, prevarili u smislu nisu ih sproveli. Pa sve do briselskog sporazuma. Koji takođe u većem delu... Vidjet ćemo kako će se to rešavati u sklopu svega ovoga što se događa. Jer ovo što se sad događa u Ukrajini, mislim da će se na kraju završavati kako se obično završava, za stolom. A na tom stolu će biti... A gospodine Čoviću, koliko sve ovo sada remeti aktualnu izbornu kampanju, izbori su 3. aprila... Otišlo je u drugi plan. Vidimo da su i slogani samim tim. Potpuno, sa ovim vestima koje idu svaki dan, čujete, u Ukrajini ginu ljudi, velika su razaranja, došlo je do sukoba velikog intenziteta, znači znamo šta je ruska vojska, znamo šta je i ukrajinska vojska, ali isto tako znamo šta rade ovi spolja koji svaki dan doturaju, dampuju, pune i rade ostale stvari. Ono što evidentno svaki normalan čovjek mora da kaže da niko nije za rat, niko nije da ljudi ginu i da se prave ovakva razaranja, ali sve to kada kažemo, onda moramo da izanaliziramo vrlo kratko šta je uzrok toga, šta se zapravo dogodilo u prethodnih, evo, od 90. godine, od raspada Sovjetskog saveza pa na ovamo, sa intenzitetom od 2000. Sjetite se, 2004. kakve su provokacije Zapad pravio Rusiji, pa 2011. pa 2014. pa smo došli sad. I ono što isto je evidentno i što mi je žao što nema u našim medijima, ne navijački, ne treba mi kao Srbija, ne treba da navijamo, treba da probamo, sačuvamo neutralni položaj koliko može, a to je prikazati koliki je stepen nacizma se razvio u Ukrajini. Ali to ne da nema samo kod nas, to nema ni u jednim svetskim medijima se to nije prikazano. Pa to nije čudo. Čak i o Donjecku i Donbasu se više ne izveštava. Da li smo i mi imali priliku da gledamo šta se događalo od 2014. koliko je ljudi izginulo
tamo u Donbasu, u Lugansku, koliko dece i tako dalje. Mislim, strašno je ovo kako narod u Ukrajini prolazi. To je velika nesreća za Ukrajinu i Rusiju. To su dva naroda, Ukrajinci i Rusi su bratski i po kulturi, i po veri, i po istoriji, i po tradiciji. I ja ne mislim da se ništa slučajno tamo nije dogodilo, jer zapravo ovo je sudar dva pristupa svetu. Jedan je neoliberalni, koji guraju Amerikanci, koji preko NATO-a zapravo kontrolišu Evropu. Evropa na taj način postaje na neki način kolonija. I drugi je ovaj pristup Rusije, koja zapravo sa svojih granica hoće da odmakne nešto što ne bi ni Amerika dozvolila. Da li bi Amerika dozvolila u Meksiku, već oko Kube znamo, ili u Kanadi da je dođu rakete, a ne bi. Kao što mislim da je velika opasnost, vrlo kratko, od svega ovoga dalje što se događa, to su sankcije, to su finansijske sankcije. Znate, Rusija nije Srbija. Ne verujem da bi Amerika dozvolila da je neko blokira 6.000 milijardi, a da u toj situaciji ne dođe do toga da ja dođem po svoje pare. I to je novi moment velike opasnosti. I velikih sukoba. Od nečega onako što se nadvilo. Da bismo imali... A pri tome nemamo baš političke strukture. Mislim da ima puno nekompetentnih ljudi u evropskoj i svetskoj politici. Znate, oni analiziraju Putinov profil CIA. Pa dajte i Bajdenov profil. Da vidimo šta tu ima da se pročita. Kakva je politička scena danas, gospodine Čoviću, u Srbiji? Bili ste dugo akter te političke scene, naravno gradonačelnik Beograda, potpredsednik vlade naše zemlje. Kako gledate danas na ovu predizbornu, ne kampanju, nego o predstojećim izborima i uopšte kako gledate na kandidate koji se sada, koji su ušli u trku za... Da sve tu imamo. Pa ja ne učestvujem, nisam politički angažovan, još od 2007. godine. Pratite sva dešavanja. Pratim, da, ali ne učestvujem i ja mislim da je jedno bilo zamišljeno za kampanju. Ali je Ukrajina malo vremena. Događa, jer je Ukrajina zapravo stavila u prvi plan neke druge stvari. Politička scena je takva da su mnogi zaboravili, prvo, svi smo bili na vlasti. I u opoziciji. Prema tome moglo da se proceni kako je ko radio i kako je ko imao rezultate. Žao mi je što su mnogi zaboravili kako su radili i na koji način su funkcionisali, ali ono što me strašno ne nervira, nego onako mi je ružno, a to su neprekidna spinovanja, podizanja sopstvenih prednosti na mnogo viši nivo. Zapravo se računa da smo mi zaboravna medijska populacija. Zaboravimo u roku od 5-6 dana. Zari nismo, nekako kratkotrajno pamćenje. Ako gledamo uopšteno... Brzo zaboravimo. Čekajte, rekli ste, svi su bili na vlasti, bar u jednom trenutku. Jesu, ko nije bio. Ipak, evo, meni u glavi jedno ime koje nije bilo na vlasti, a novo ime ulozi kandidata za gradonačelnika Duško Vujošević. Pa to je kad vi gledate na prvi pogled, ali... Aha. Ne možete... Kako gledate na kandidaturu? Ni u sportu. Pa neću da komentarišem to. Dovoljno smo imali zabava da ne bi to komentarišao. Time što ne komentarišem, mislim da sam dao jasnu poruku. Dobro. Setimo se i slogana, čuveni slogan. Ja mislim da to je najupečetljiviji slogan kad je teško čoveč i dan danas ga pamtimo. Kako deluje kampanja onda sada? Je li teško? Gledajući te slogane i uopšte izjave kandidata. Znate šta, pred nama je izuzetno težak i izazovan period. Srbiju čekaju vrlo teške odluke, već su veliki pritisci. Opet, ne mogu da se ne vratim na ove probleme i što se događa u Ukrajini, a čekaju nas i mnogi druge jako teške odluke vezane i za Kosovo i Metohiju. Pa vidite šta se događa u Republici Srpskoj, odnosno u Bosni i Hercegovini. Videli ste da je juče tamo isto primenjen model koji se primenjuje na prostoru Kosova i Metohije. Mislim da Čupić nije mogao, ovaj profesor nije mogao da pređe, ugrožava bezbednost. Tako da ne mislim da će biti lako. Tačno je da Srbija nešto bolje stoji, značajno bolje stoji ekonomski, ali tačno tako da je i Srbija dosta ekonomski zavisi od Zapada. Kad kažem Zapad, mislim na Evropsku uniju. Tu je vrlo važno voditi računa da ne upadnemo u neokolonijalizam. Jer, evo ova gospođa što je bila, Ana Lena, ona uvek može da vam kaže
Vi nećete da uvedete sankcije Rusiji, dobro, mi ćemo povući nemačke firme. Što znači otvara prostor da ćete vi imati određeni broj ljudi koji će ostati bez posla. Ali kad povlače firma, ne mogu da povlače celu firmu, ne mogu da odnesu. Ne mogu da odnesu mašine, opremu, tehnologiju i ostale stvari. Ali treba uposliti ljudi i treba izbediti tržište. Drugo, veliki problemi će biti zbog svega ovoga na ekonomskom planu, zato što će doći, a već je došlo, do ogromnog porasta energenata, cene energenata, samim tim i hrane. Trpeće Rusija, ali, Boga mi, trpeće puno i Evropska unija i mislim da je taj udar u Evropskoj uniji vrlo, vrlo već prisutan. Vidite šta se dešava. Ne možemo da ostanemo osim sveta, ali ne treba da se guramo, jer mi imamo taj običaj istorijski, kad voz ide prugom preko 200 km na sat, eto, Srba da probaju da ga zaustave. Sad mislim da nije potreba, treba mudro da gledamo da ne budemo baš zaprška u svakoj čvarbi. A izbori, kao izbori. Da, zbog izbora sam samo htela i da vas pitam. Intenzitet im je strašno pao. Kada pričamo o Ukrajini upravo, da li mislite da bi sada trebalo zapravo svi koji će se naći na tim listama da kažu svoje mišljenje o ovoj krizi, odnosno da kažu i to šta oni misle da bi trebalo da se uradi? Jer ovo jeste važno pitanje sada za sve nas. Ja potpuno sam saglasan sa vama. I ne samo po pitanju ovoga što se događa u Ukrajini, odnosno ja to zovem prvo terminološki, kako ko to zove. Mm-hmm. Da li je to vojna operacija, ili je to intervencija, ili je to agresija. Invazija ili da. Ili je to invazija. Jer, pazite, kako bi se onda zvalo sve ono što je primenjeno na nama 99. godine, mnogi će vam reći, pa dobro, nemojte da se vraćamo unazad. Mnogi će vam reći, pa šta hoćete, imate velike donacije od Evropske unije. Tačno, ali nismo dobili ratnu odštetu. Pitanje je kolika bi bila ratna odšteta u odnosu na donacije, a pri tome suština je vrlo različita. On kad vam daje donaciju, hoće da ga slušate. A kad je platio ratnu odštetu, on je onda svestan šta vam je uradio. Ovde su počinjeni isto veliki zločini na ovom prostoru sa NATO, bombama, uranijumom i tako, dovođenjem demokratije. Znači, jasno opredeljenje po tom pitanju, po pitanju Kosova i Metohije, jasno opredeljenje. Jeste li za nezavisnost ili niste? Znači, nema vozanja slaloma i to je ono... Čekaj, zašto odgovori konkretno iz dela opozicije? Nema jasnog stava po pitanju i Kosova i Metohije. To je ono zašto sam rekao da mi onako, znate, sva ta spinovanja su mi ružna, drugo, ta sva nabacivanja i ubacivanja preko medija, diskvalifikovanja ljudi. Ja moram to da kažem, ne je vezano za vas. Ja sam imao taj slučaj sa vašom firmom, bili su neki drugi ljudi, Kurir koji je mene obrađivao na naslovnoj strani od 10. decembra 2016. godine do negde 1. 2. januara 2017. godine po nekoliko pitanja. Ubistvo premijera, Kosovo i Metohija. Najzad sam 31.12. evo 21. godine dobio presudu u moju korist i to nije, znači nije vezano za vas. Tad je bilo neko drugo rukovodstvo. Gospodine Čoveću, razne optužbe su bile na vaš račun. Šta vam je onako najteže palo? Počeo, eto, pomenuli ste od ubistva Zorana Đinđića do... Sve je to spin, ali najgore je što, znate, ovo je sad bilo na sudu, pazite, to je period 5 godina. Dobio sam na sudu, bili su svedoci, bili su ovi vaši urednici, nisu tad bili vaši, neki Pajić, novinari. To je smešno. Kako su novinari svedočili? Pa nisećam se, pa nisam tu... Znači, to je neverovatno nevaspitanje da vi diskreditujete ljude na taj način, a da nemate ni jedan dokaz. I pri tome to je najverovatnije plaćeno. Znam i cifru, znam i gde je rađeno i kako je rađeno. To nije politika, to nije javni život Srbije. I da nam ne to curi. Ne može Srbiju dovesti u bolji plan. Iako curi vreme, ne... su vam iz režije javili... Ne, nisam iz režije javili, nego hoću da pričamo o Zvezdi, a imamo još pola minuta. Vi ste svoje rekli. Još pola... Ajde da čujemo. Beograd je dobio organizaciju Final Fora. Zvezda je na domak top 8 faze. Može li da iskoristi tu šansu da uđe na Final Four i da osvojimo Euroligu? Sa budžetom koji Zvezda ima, koji je toliko mali, u odnosu na ostale klubove, mislim da smo napravili ogroman podvig. Naime, ja ono sve što sam obećao i u politici, i u privredi, naravno u sportu, naročito u košarci, ja sam i izvršio i obećao. Ne bi se opterećivo, Gorane, najviše bi voleo na svetu da uđemo u 8, pa da čak odiđemo i na Final Four. Pred nama je još 5 utakmica. 4 gostujemo, 1 igramo na domaćem terenu. Da li je potrebna 1, 2 ili 3 pobede, vidjet ćemo...
dajte da i u ABA ligi pobeđujemo i čestitam Partizanu što je sinoć pobedio u Podgorici. Drago mi je, jer ipak mislim da je to put kada ABA trofej ostaje u Srbiji. To je važna pobeda i za Crvenu zvezdu, da. Pa da, hvala vam. Primit ću ove čestitke i ja. Hvala. Hvala mnogo i pričat ćemo. Final Four ima još vremena. Tako.